eto, moramo da kažemo da obuhvat dece u školskom sistemu, ako krećemo od predškolskog, kada nismo imali dovoljan obuhvat dece, sada imamo 100%. U pripremnom predškolskom programu je 100% obuhvata romske dece, zahvaljujući upravo ovakvim programima, zahvaljujući gradu, mobilnom timu koji funkcioniše. Takođe, obuhvat dece u osnovnom obrazovanju je 100%, u srednjem obrazovanju 95%. Zašto je 95%? Zato što dolazi do tranzicija, roditelji odlaze u druge zemlje, neki od problema na koji mi želimo da staramo jesu rani brakovi, tako da je to jedan od razloga što nemamo 100% obuhvata srednjoškolaca, ali kada pogledamo unazad nekoliko godina, opet te srednjoškolke koje napuštaju srednje obrazovanje se vraćaju kroz neke naše druge programe i stvarno moram da kažem da Pirot treba bude ponosan na Romi i Romkinje koji završavaju srednje škole. Takođe, kažem, svake godine imamo od dvoje do petoro studenta koji upisuju visoke škole i fakultete i to je nama veoma značajno.